Uz muziku, igru, pesmu i dobro raspoloženje, Dan dobrote ovogodišnje dečije nedelje imao je i humanu notu. Akcija u kojoj su učestvovala deca obe predškolske ustanove i osnovnih škola u Pirotu bila je usmerena da podstakne javnost da češće i svesnije razmišlja i pomaže deci, da ih podstiče i uči vrednostima. Jedno od prava koje je ovoga puta promovisano je pravo na zdrav život. A naša obaveza je da ih učimo humanosti, toleranciji i solidarnosti i ovo je u stvari prilika gde ne samo da mi decu učimo, već oni uče nas. Na sastanku smo odlučili da sredstva uplatimo Ognjenu Petroviću za lečenje. A naravno, mnogoj deci je potrebna pomoć, pa možda je ovo prilika da iniciramo ljude da danas i u toku dečje nedelje pomognu ne samo Ognjenu, nego i nekom drugom detetu. Pored veselog i dobro osmišljenog programa u kojem su uživali odrasli, su mogli da kupe i dečije rukotvorine i pridruže se akciji prikupljenja sredstava za pomoć daljem lečenju 16-godišnjeg Ognjena Petrovića. Punu podršku i ovoj akciji pruža lokalna samouprava. Lokalna samouprava je u svim aktivnostima bila podrška udruženju Prijatelji dece za organizaciju Dečije nedelje. Svakako je ova humanitarna akcija, da kažem, negde vrhunac same dečije nedelje, s obzirom da pomažemo najteže obolelima u ovom trenutku. Dečija nedelja je najveća nacionalna manifestacija za zaštitu i promociju dečijih prava. Ove godine se širom Srbije obeležava pod sloganom Ja sam dete, imam plan. Tolerancija i ljubav za svaki dan.